Večeras se susrećemo sa motivima na slikama Zorana Čalije, koji svojim kvalitetom izuzetnim će sigurno doprineti afirmaciji naše galerije. Kao što znate, već dve godine smo imali jedan izuzetno uspešan niz izložbi, ovo je jedna od njih. Uspeli smo, nadam se, da našim sugrađanima pokažemo da opština nije samo administrativni servis, već da može biti mesto mnogih kreativnih okupljanja i razmena ideja.